Možeš. Pa daj, jebe mu mate. Izvoli, Kristijane. Što se mene tiče, to je to. Pozdrav, hvala. Kristijane. Evo ovako. Čika Ivan, ja sam sada saznao, ali prvo bih hteo da pitam desno Bruce Lee-a, da li je original sat i ovoga mog ortaka sa napajpirijem ovim iz i najkama, da li je to original? Interesuje mog strica od pradede. Čekaj da proverim etiketu samo. Aj, proverite etikete tamo. Gledaj ovako. Možemo da se sprdamo, ja bih voleo da se on šatro ne boji mene, da ću kao da ga bijem. Ja mogu da nasrnem i da budem jako grub i ovako, ali surov nikako. Ali nemoj, ne treba, mislim, nije dozvoljeno. Pa nikom nisam pustio krv, može malo šutnem u nogu, tako. Nemoj ni to. U guzicu, ali neće, evo majke mi. A majka mi umrla, pazi, da je diskutabilno. E, pazi sad ovo, i ja voleo bi on, ja ga baš gotivim kao reality zamlatu. Da ovde dođe, da provocira, da upada. On ima te monologe na ravni reality-a i odličan je za to, ne biste ga pozvali. Ja sam molio Boga da uđe on, Vendi, Maja Nikolić, da iskopate Ekrema Evrića i svi da dođu ovde i da se družimo. I onog zmaja od Čipova i Radašina. Jel meni trebaju ovo je topovsko meso u realitiju. I nama je potrebno pravim igračima i pravim oratorima da pravimo sprdnju. Ali ne znam da li si ti pravi igrač, odnosno učesnik realitija, na primjer Ivan kaže da je on za tebe i za Miljana ipak klasa. Ja sam kriminalac, na baterije kradem ove parfeme po Liliju. To je kvalifikacija. Nego ja kao takav, kao sitan lopov iz Nema, da probam s ovako velikim reality igračima da se sprdam. Da ih oponašam, da ih imitiram, da ih tu vrzmam malo. Pa ako uzmem neki Kićanović da mi date nešto za kikiriki, semenke, pa da idemo odavde. Kad god mi je vreme, kad vi kažete. Kad Bruce Lee kaže, levote. Znači, nema, eto, to... Ja kažem, samo tako mogu da se s njim prepucavamo. On kao sad pravi lažnu frku da naprave vakum. Ako mi kažemo nešto Kristijanu, naravno što nije tačno, on će reagovati burno i možda će nas prebiti. Pa dobro, ja idem u zatvor, tebi stave dva konca na arkadu i pojeo vuk magarca. Ako sam toliki i ja debil i ako si ti toliki provokator da mi diraš mamu, tatu, brata i salat. Ja sam njegovom sinu više dao nego ona u alimentaciji, tu u poklonima na dvorištu. I kroz Miljanino učešće više je para Miljana zaradila preko mene sa našim klipovima i bitisanjem u realitiju, nego što će on za dva života dati svom sinu. Znači, to je činjenica. Toliko je honorara sa mnom i lepih trenutaka je ružnik imala njegova nesuđena žena s kojom ima sina, da on ne može te pare da vidi u životu. I smo u mom honoraru i u njemu. I voleo bi da 10% tog našeg honorara on zaradi s ovim Lignjoslav stavom i pitanjem o markama, robnim markama, da li su originali, ne zna kako da podbode. Daj konstruktivno, kaži, govori, pa ovde da pravimo krvi nož, pa da se narod zabavlja. Ja bih voleo da on mene ispresavlja, kao danas Aleksandra. Oni sve nešto imaju za mene da kažu, za moju suprugu i šta ti ja znam. Samo vi iznesite. Onda idemo od Kulina Bana, od DNK analize, pa do današnjeg dana sve. Pa da narod povraća napolje ko su ti ljudi. Pa da vidimo da iznosimo neke činjenice. Ali ovo je... Ovo je, u stvari, ajde da kažem, platforma za takva zbivanja. Da vadimo prlja veš, da kopamo kanalizacije kašikama. I znaš šta je zanimljiva stvar? Imao si neke sukobe ti ove nedelje i tada si onako bio kivan i na sve i rekao si svima ću ja ne znam ja šta. I rekao si, ja zapravo odavno, od prvog dana, vrlo dobro znam da me niko ovde od vas ne voli. Vi koji mi se smeškate, ja znam šta mi mislite. To mi je vrlo interesantno i to što negde si istakao da
oni udaraju na Adama Labunskog, koji je pod tvojom zaštitom, a to je faktički negde indirektno na tebe udaraju. E, o tome ćemo da nastavimo priču, izvini Kristijane, o tome ćemo da nastavimo priču odmah nakon reklama. Vraćamo se vrlo brzo.